Dobar dan ljudi od King Dakar. Dobrodošli u 6. epizodu Minecrafta za početnike. Ovako, sad ćete vidjeti nešto novo što sam uradio. Ovo sam proširio puta 2. To sam malo sam išao da sam lokovanje vikliko. Više nema to lokovanja, nema ni tamo. Uništio sam onu kuću od veštice što je bila tamo. Onda ovdje sam proširio, napravio sam vrata ovdje. Da bi mi bilo lakše, ne bi išao okolo. Tamo do onih pećina i to. Onda... Ovo cveće tamo što sam kod sela uzeo, to sam malo posadio. Ovo je vam jako važno, to vam je veliki napredak. Ako igrate survival, napravite ovako nešto, neki ranč, evo ovako. Sad sigurno pitate, možda sam koristio TMI mod, ovdje mod, da uzmem inkarnatore, ali nisam, nego lepo smo rekli na prvoj epizodi, neću koristiti TMI. Ovako sam ih doveo, da vidite kako se oni uvedu u to. Ovako, njih možete ovako slobodno dogurate, vidite? Samo idete malo napred ovako, gurate. Sad neću ja da vas zamajam s tim, evo ovako. Evo već sam na pola puta dunte. Samo čekajte se popne gore. I pazite da ne padne, da meni jednom pala. Evo vidite. Jako teško je tako. Ovako, gurate. Push. Ajde. Ajde, svinja, ajde. Ne znam zašto svinja neće tu. Evo, sad ćemo imati 6 svinja. Gde ste vi krenuli? Dobro, ovo mi je trebalo jedno pola sata da ih sve uteram unutra. Sad ću ove dvije da uteram unutra, pa mogu za sekundu. Ok, evo ga, uterali smo, znači imali smo 1, 2, 3, 4, 5 svinja, uterali smo još jednu. Još da vam pokažem šta sam uradio. Ovako, ove sam baklje, ono što sam skupio, one ugalj i sve to, baklje sam postavio skoro, nisam po cijelom, ali skoro po cijelom močvari. Sad, na ovaj od deo sam tu postavio, sad ću još tamo da postavljam, u sljedeći epizodi će to biti. Sad ćemo ovce da utiramo jer ja hoću da imam vune. Njih ne trebate da ubijate zbog vune, možete da imate i makaze, znači ja ću koristiti makaze. Sad ću bez veze da ih ubijam svaki čas i da ih množim. Ove svinje moram da množim, ali njih ne mogu da ošišam. Šta je ovo? Vidite da fali, Ne znam. Idemo da uzmemo te svinje. Ako ih je ostalo uopšte, ne znam. Ne znam da li ih je ostalo. Jer sad sam ih pobio, ako se sećate. Idemo ovamo gore. Pa onda iza tog brda bi trebali da budu ovce. Tu su bile ovce koliko se sećate, da li se sećate, ne znam. Da je to bila druga epizoda, prva epizoda. Izgleda sam ih sve pobio. Ok, ništa, nema veze. I onda ih tražimo. Inače, spawner, zombie spawner sam našao, to im je poznato.
trebali bi da nađemo te ove ovce. Ali dobro, kad ih nađem javit ću. Da ne trošimo. Ok, znači ovdje su sad ove ovce. Vidimo koliko ih ima. 1, 2, 3, 4, ima još tamo. Neki ne ćemo da uterujemo tamo. Tamo je. Kada ih uteram sve, što će trajati na pola sata, da vi ne gledate pola sata kako uterujem. Vidimo se onda za pola sekunde. Ok, sad sam bacio te ovce. Probat ćemo da napravimo ovu... dobro, 40 ovih. Smo sakupili tamo tim pećinama. Jer sam sakupili još nekim pećinama, ali dobro, ne veze, ne morate. Sve da znate. Ovako. Jeste. To je to. Makaze, evo makaze. Sad ćemo mi njih s makazama da... Ovako da ih sečemo sve. Samo ovce. Vidite? I to se baš brzo troši. Dobijete mnogo više vune ovako nego kada... Ja sam od njih već počeo sečem, bacio sam sve te ovce. Metal sam tamo pokupio, imao sam 41 metal. Ovako. Makaze se prave ovako. Jedno pored ovog. Samo što ja se neće praviti magaze. Ok, mnogo više dobijete vune sa ovako sečenjem nego sa ubijanjem ovaca i nekako meni je to bolje jer ne morate stalno ih množite i tako. Evo sad imamo ovu vunu, ovako probat ćemo da je ubojimo, nećemo probati. Evo, molit ću ovako htjeti. Ovo će vidjeti, svela plava vuna i svela plavi pigment. Ja bi sad probao ovako da mi njih... Dobro, kad mi poraste dlaka onda ćemo... Nema veze sad. Idemo ovodnim mostima tamo. Sad bismo trebali napravimo farmu. Njive u stvari. Jednu njivu, šta će nam više. Sad to ćemo... Samo odbacimo ovo, to mi ne treba sad. Šta mi ne treba? Ovo. To. Ugalj. Meso. Malice. Sad ćemo uzeti. Ovo ćemo uzeti. I nećemo još šećernu trsku. Ne znam da li još do sad da to radimo ili... Ne znam. Ne vez. Prvo ćemo da napravimo ašob. 1, 2. To ašob. Motik. Ne vez. Dobili smo stignuće vrijeme za farmu. Super. Vratimo ovo nazad. Ovako, treba će nam zemlja. Nemamo zemlje, tako da će nam trebati tu. Sad ću vam pokazati kako se pravi prava farma. Kako najbrže raste sve i to će vam jako trebati. Dok mi se ne potroši, onda ću, toliko ću kopati, dok mi se ne potroši. Ovako.
Neće se još potrošiti, tako da ajmo napravimo to. Vidimo gdje ćemo, idemo tamo. Tu. Malo ka tamo. Napravit ćemo jedan put. Kao vamo. Ok, to je dovoljno dugačak put. Ovako. Sad ćemo paran broj ili neparan, ne znam, vidjet ćemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vidjet ćemo, mislim da će ti neparan broj. Ovako. I da, treba će vam neparan broj da bi vam bilo što bolje. Ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. I sad samo ovo radite do kraja, tako sve popunite iznutra. I onda ćemo vas naučiti kako se to radi. Ovo treba da bude na vodi, znači obavezno na vodi. Dobro, mislim, može da vidi na kopnu, ali treba će vam voda. A to je mučnije ići sa kanticama ovamo, onamo. Tako da, bolje na vodi. I onda uzmem Andru, i uzmem zemlje. I da ono popunim i dolazim za sekundu. Ok, evo, sad smo završili to. Evo, kad sam to još malo produžio, za još jedan. Da imamo 10 sredina, 1, 2, ok. Ovako ćemo, nešto ćemo imati više nečega. Ovo je sad za žito. Ovo tamo je za, šta ćemo, ajmo ovdje, šargarepe. Ćemo šargarepe. Šargarepe. Napravit ćemo još jedan, ovako još jedan u dužinu. I treba ćete ovdje imati ovdje za šetnju ovako. Da ne biste uništili žitarice. Ok, znači, ovako idemo. Ok. Desni klik sa krampom, sa motikom, pardon, u ruci. I na zemlju i ovako će biti. Onda desni klik sa semenom u ruci na ovo i ovako će biti. To je nešto najprostije, ovako. Ovako još ovdje vam pokažem. Vidite, sam ovdje postavio zemlje. Eto, kad uništavate, to će letiti na sve strane i nekad upadne ovako. Da ne bi ja se to ronio po to sve, to sam uradio tako. Nešto malo ovog. Tako sam sad uradio. To će vam tako trebati. Evo kao još jedan stek. I morate brzo drati, ne gazite po ovome, jer će se raditi u normalnu zemlju. Da smo sad uradili. Vidite, ovo kad potamni, to znači da je još više plodnija zemlja.